Dragi moji, dobrodošli u moj 100. video na mom YouTube kanalu Natašine slastice. Ovoga puta odlučila sam za vas snimiti nešto malo drugačije, a u tome će mi pomoći moja djeca Siniša i Tijana. Pozdravljam! Evo, zapravo o čemu se radi? Evo, ako s obzirom da često idem u Bosnu u neku nabavku za moje kolače, jel, tu dobijem i neki povrat poreza, tamo sam primijetila da Dolcella ima 5 različitih, znači, okusa, šlag krema. Nisam ih sve isprobala, uglavnom većinu ni nisam isprobala i to mi sad jako zanimalo o čemu se radi. Evo, odmah ću vam reći da ovo nije sponzorirani video. Jednostavno imam želju isprobati da dam neko svoje mišljenje, a tu će mi pomoći moja djeca koja se dosta dobro razumiju u slatko i tu imamo jednu malu curicu koja je malo izbirljiva, tako da će svako reći svoje mišljenje. Evo, pa ćemo sad krenuti. I evo ga, pripremili smo šlag kreme onako kako je pisalo iza na poleđini vrećice i sad ćemo se baciti na isprobavanje. Još jedna stvar koju sam zaboravila spomenuti, znači njih dvoje, Simbu i Tijanu, možete vidjeti, prije 2 godine mi smo snimili jedan video za Moto keksiće. Inače su keksići odlični, djeca su se super snašla u pripremi i ako vas i tako nešto zanima, slobodno pogledajte. Na kraju krajeva, sad kad ih gledam, dosta su se promijenili. Evo, ništa, bacamo se mi na isprobavanje. Ovako, ovdje imamo slag krema, znači Bubble Gum. To je neka valjda žvaka. Možemo probati? Da. Može. E sad, mene onako što je najviše zanimalo, na čega miriši to? Mislim da sladoled od jagode. Sladoled, da, onako kao neka jagoda. Sladoled od jagode. Znači da smo miksali, onako dosta intenzivan bio miris kao jagode, ali fino miriši, jako mi se sviđa. Hoćemo probati? Može! Ajde. Joj. Jedva čekam da probam. Mislim da će biti ljuto. Baš fino miriši, sviđa mi se. Meni ne miriši. Fino! Pa lijepo je, kremasto, da. Šta kažete? Ako se ćeš? Pa možeš, da. Malo mi je onako neobično. Ali opet, ok, meni se sviđa. Prolazna ocjena. Sad sam ja izbirljiv. Tebi se ne sviđa? Stvarno? Mislim, reci iskreno svoje mišljenje. Ne sviđa ti se? Ali zimam još. Da? Ali ti se sviđa ili ti se ne sviđa? Pa, ne baš. Dobro, tebi seko? Malo pre... Dobre, ali baš ono... Njoj se sviđa, ona se voli s jagodom. Ali sviđa mi se, ali onako ono, srednje. Nije mi baš završeno. Da. Dobro. Ok, ništa, uglavnom može proći, nije loše. Ko voli, a? Kod mene ne. Idemo dalje. Ovdje imamo... Šla karamela. Tako je, s okusom karamele. Znamo šta je to, pa evo, ajmo probat. Ja volim to pošnjafat. Znači onako, prvo prepoznajemo prženi šećer, ko kad mama sali onako vodu, pravimo čaj, da, evo, to. Kao karamela inače je prženi šećer. Ne znam. Ti se ne šnjogaš. Ne znam, i to mi je, ali dobro. Ali bolje od ovog. Bolje od ovog, da. Bolje od toga. Ja, mene zanima ovaj sljedeći s grožem, ali dobro, uglavnom, ovo je ono klasika karamela, da, fino je, dobro je. Ja sam navalila, ali dosta. Dosta, da, ajde. Evo, nastavljamo, znači imamo šlag krema sa okus grožđa, ili tako? Da. Počni. Mene baš zanima, ajmo. Nada. Evo, opet moram šnjofnit. Grožđe. Sad sam ja dotakla nos. Nije mi fino. Stvarno onak grožđe. Mislim, nisam navikla praviti kolače torta s grožđe. Nema šanse ovo. Ne možu proći.
De, priznaj, priznaj. Pa čekaj, nisam još. Nije fino. Ja bi se složila s djecom. Nisam ni oduševljena. Ja sam mislila da će to biti prefino, ali... Zato zbog boje si mislila. Pa to je sigurno. Naša mama, naravno se složiti. Zbog mirisa, zbog mirisa. Pa, zato... pa da, miris grožđa, to je miris grožđa. Okus grožđa. Joj, ovo ček, mama na to. Da. Čekaj, ajmo polako. Znači, složili smo se da nam se to ne sviđalo. Lešla krema. O... Djeca su iskrena, tak da... Okusna... Znate kako to ide, djeca... Ove, djeca ne muljaju, eto. Ja se slažem s njima. Dobro, evo, znači imamo nugat. Djeco, znate šta je nugat? Da, obično. Nugat. To je... Šta je okus? Čega? Ne. Lješnjaka. Kako divno miriši. Ajmo probat. Da. Dok smo još miksali, ma, fino nam je mirilo. Ma. Previno! Prefino, od toga ćemo cijelu zdjelicu smanđati. Nema šta reći. Fino je. Prefino. Nugat, to ne može se pogriješiti s nugatom, to znamo da je stvarno. Predobro. Da, da to ćemo pojeti. I ostao nam je okus čokolade, ako ne voli čokoladu. Brat. Tako da, mislim da tu nema greške, ha? Nema. Predobro. Ali najbolji nugat. Čokolada je čokolada. Nugat je najbolji. Da, nugat. Ali najgrozniji je ovaj. Ne, ovaj je najgori. Da, ovaj. Da. Uopće nije fino. Okej, ništa. Mislim da smo se nekako isto složili oko toga. Od tih pet različitih vrsta... pomiješati ovako. Da. Od tih pet različitih vrsta složili smo se... Koji su vama... Koji vam je najfiniji? Nugat. Pa ja bih rekla nugat. To je ipak lješnjak, no da, okej. Okay. I ovi ostali su dobri, ali... Evo, šta vam se nije svidjelo? Ovaj. Od grožđa. Meni da. Nekako ova tri... Ali od ova tri mi je najbolji ovaj. Da, definitivno, grožđa se nije baš svidjelo, ali ovo sve ostalo je ok. Evo imam i dalje u planu snimati neke recenzije, zapažanja, savjete, ideje, osim već video recepata koje snimam, jel? Tako da, evo, nadam se da ćete me zapratiti i hvala vam što ste nas sad pogledali. Pa da pozdravimo, pozdrav! Pozdrav!